Svetog Nikole u mestu Banjska kod Vučitrna nakon 1999. godine više puta je bila minirana, rušena, paljena. Obnovljena je 2015. I za imendan i hramovnu slavu svetinja je ponovo mesto okupljanja verujućeg naroda. Crkva je sagrađena još 1346. godine. Ona je tri put bila minirana, ali je ipak stoički izdržala i te jake detonacije. Znači, ništa nisu mogli da sruše, osim što je stradao krov, ulazna vrata u crkvi i priprata. A posle tih miniranja još tri puta je bio je pokušaj paljenja, tako da su ikonostas odneli, polomili, slike i sve ostalo su odneli crkve, tako da je bilo maltene pustinje, ništa nije bilo unutra u crkvi. I kada je počelo sa renoviranjem, sa obnovom? Renoviranje je počelo 17. marta, možda je Bog tako hteo, 2015. godine. I evo do dana današnjeg, prošle godine je urađena ova priprata, tako da, eto, ponosni su pomoć Božju i dobrih ljudi. Evo, tu smo gde jesmo i ona je ukras i ponos našeg sela. Zalaganjem i trudom ovih časnih i čestitih domaćina, velikom ljubavlju i pomoću našeg vladike i našeg namesnika Protemilije, pa i uz nesebičan, koliko ja to mogu, skroman trud moje malenkosti, uspeli smo uz brojne donatore, da ne nabrajam, Gospod zna i Gospod neka ih nagradi, da ovaj hram obnovimo, da on ponovo izgleda onako lepo kako je izgledao još u 14. veku, tačnije još 1346. godine, kada je ovaj hram sazidan. Hram je i tada bio prelep, još lepši nego danas, jer je imao i freske, koje čuli ste malo pre od našeg protu, su uništene s voljom i nebrigom nekih koji su mislili da mogu da ratuju protiv Boga. Evo dokaza da je Bog najveći i najjači, da svi oni koji protiv njega ustanu nemaju šanse. Ovaj hram je prelep i zaista danas zaslužuje da se ovako veliki broj ljudi okupi, da proslavi Svetog Nikolu
da proslavi samog Boga što nam dade snage da ovaj hram ponovo zasija u svojoj slavi i svojoj lepoti. Ovde se služi po blagoslovu i kada god se služi ovde, verujte, to što ima ljudi u selu, te bake, pa i mlađi, pa i najmlađi, pa i deca, tom dvoje dece koje ima, nažalost, samo dvoje dece u ovom selu, obavezno su prisutni u crkvi i obavezno učestvuju na svetoj liturgiji. Ovo su čestiti i pobožni ljudi, pobožni domaćini, kojima je mnogo, mnogo bitan odnos prema crkvi, odlazak u crkvu, molitva, sveta liturgija, slava krsna, slava crkvena i sve ono što je vezano za našu veru, pa i za našu tradiciju srpsku. Verujte, Bog je sve moguć i Bog može sve da učini, pa i to da i ovo selo ponovo zasija kao ova crkva punih svojih sjaja. Ja ne gubim nadu nikada, jer sam hrišćanin i verujem da Bog neće ostaviti sve nas. Tvoj sin voskrese tri dreven od groba i mrtvijavo ti novi U crkvu dolaze i na nju paze meštani Banjske. Sve ih je manje, jer iz sela odlaze mladi i porodice sa decom, ali za hramovnu slavu, makar i na dan, vraćaju se jer se selo, svetinja i krsna slava ne zaboravljaju. Čast svetoga Nikolaja, episkopa Milikijskagom, čijim molitvama primi sve milosrdne žrtvo ovo, nadnebesni tvoj žrtveni. Svaki dan, sada, uvek i u vekove, vekova. Amin. Sijati mučenici, že dobre strandavče slovaše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu, omilovati sja duša naši. Slava tebije, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučeniko radovanije, iže propovje trojica jedino sušnaja. Isa i je likuj, djeva i njevo črevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Sokim ja je mu, jego že veličajuše djevo, ublažajem slava Otcu i Sinu i Sija. Jesi, bit će. Hristos među nas. Jesi, bit će. Sve ste nam slava, da bude zdrav, da nas sjeli. Poljubi. Bravo, srćo. Sve ste slava. Sogrešeni naši, i ninje i prisno i vovijeki. Sve pravoslavne hrišćane, Gospodi pomiluj.
Danas jeste krsno ime svi u nas, prvenstveno ovoga našega svetoga hrama ovde, koji je posvećen upravo njemu, prenosu moštiju svetoga Nikolaja. Njegovo ime slavilo se ovde i u 14. veku, kada je sazidan ovaj hram, jer se zaista ime Banjska, Vučitrnska, pominje još u 14. veku. Pominje se i u 15. i u 16. veku, a hvala Gospodu Bogu, pominje se i danas. Kaže se da je ovaj hram imao divne freske, ali te freske uništene su posle rata, posle 45. godine kada je ovaj hram bio otkriven i tako su one propale. Mi se sećamo događaja kada je ovaj hram ranjen, kada je rušen, ali hvala Gospodu Bogu, uz Božju pomoć i veliku želju ovoga naroda koji ovde živi i ovi meštana, sa čudom Božjim danas se opet molismo o ovome lepome, o ovome divnom, blagodatnom hramu. Neka bi nam Gospod Bog podario svako dobro, zdravlje, sreću, napredak, slogu, da slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, da slavimo Svetu Trojicu i ono što je Bogu i blagougodno, dobro, a na korist našu. Želio bih danas da čestitam našem Slobodanu i Goranu domaćinstvo, neka bi im Gospod Bog podario svako dobro i da se ne bi prekinula tradicija, da li ima neko domaćin za narednu godinu da bi ulučili deo kolača. Kako tvoje ime? Bojan. Bojan? Dančetović. Dančetović iz? Banjske. Iz Banjske. Ajde, sa srećom. Može? Došlo mi je da dozvamo kolače tako. Ja pamtim ovo mnogo, mnogo lepše pre i bilo više narode i svega. Ali sad situacija je takva da manje naroda može i da dođe, ali bit će bolje. Raseljeni iz Banjske i obližnje Slatine i meštani koji su ostali da žive sa crkvom, praznik i slavu proslavljaju zajedno uz mnogo neskrivenih emocija. To je velika obaveza svih nas, da se skupimo, da održimo ovo što god možemo, koliko god možemo, da uveličamo jedan doživljaj, ovakav doživljaj Svetog Nikole, da jednostavno pružimo svim ovde građanima koji žive u selu, mi koji ne živimo i nismo u mogućnosti da živimo. Znači, verovatno da bi veliki broj ljudi sigurno i dalje bio ovde, da ima i malo neke mogućnosti. Inače, jako mi je drago, mi smo ovde proveli već nekoliko dana s porodicama, sređivali, čistili koliko god smo mogli, a sigurno ćemo i u budućnosti mnogo toga da doprinesemo i da jednostavno damo sve od sebe da to bude onako kako bi trebalo da bude. Nadamo se u nekoj budućnosti da to bude daleko i više broja naroda, odnosno građana naših, da se jednostavno više učini da se održi sav ovaj naš ovde narod na ovim mestima, na teritoriji Banjskoj, pa nadam se i u Slatini našoj, bar sam ja odatle. Živeo sam u Slatini nedaleko odavde, to je, da kažem, možda nekih kilometar i po odavde vazdušnom linijom. Tamo su nam bile kuće, sada toga nema ništa, naše su njive još tu. Sve ono što je bilo tada, i sad je ostalo, sem kuća i svih, eto kažem, nekretnina koje su nepokretne, one su tu. Svo zemljište obrađuju Albanci. Znači, jednostavno,
nismo mogućnosti da obiđemo našu dedovinu, naša imanja. Kuće nema, znači bukvalno je urasla u trnju i ono što je moglo da se sruši, da se pokrade, to je sve odnešeno. Ostalo je sve ledina. Ja bih možda već sutra napravio, da kažem, jedan objekat gde bih mogao da češće dolazim, da obilazim to ono što je naše. Jer je jednostavno povratak i dati moment kad se nađemo na našoj teritoriji, na našoj dedovini, na neki način, velika lepota. Ja jednostavno ne mogu da upišem drugačije, sem nekim velikim uzbuđenjem kao što je i sada. Rođena sam ovde u Banjskoj, porasla sam, bila sam do 17. godine ovde. Srednju školu do 3. godine srednje medicinske završila sam u Prištini, onda smo 99. pobegli za Kraljevo, selili se. Onda sam se 2005. udala u Mitrovici. I ponovo se vratila nekako svog zavičaja, tako. I uvek sa istim emocijama i to je neizbežno kada govorimo o rodnom kraju. Jasno. Šta te veže za ovo mesto? Mnogo, mnogo lepo detinjstvo. Bezbrižno. Sve najlepše. Koliko često dolaziš u Banjsku ili imaš mogućnost da dolaziš? Ili pa, imaš još rodbine? Imamo rođak, ali kuća nam je zapaljena 99. godine, 2000. na Vidovdan. Dolazim barem 4 puta godišnje. Dođemo na zadušnice baki i deki tu, obiđemo kuću koja je zapaljena i tako. Šta za tebe znači to što si ti evo do godine domaćin slave? Znači mi puno, ne znam kako da vam kažem, nekako me sve to vraća u prošlost, u detinjstvo. I ovo druženje, ovo sve danas, znači meni puno, ne mogu rečima da vam opišem. I ono što je sigurno, mi ćemo se vidjeti i do godine. Zdravlje od Boga. Sa možda još i više naših ljudi. Ja se nadam da će sva moja familija gore iz Kralja, iz Beograda koji su se raselili su 99. da se odazove našem pozivu i da uveliča ovo slavlje. I da do godine svi budemo ovde. Zajedno. Daj Bože. Pa svaki dan mogu da vam kažem sve tužni i tužni, sve nas manje ima. Tako, deca malo slabije dolaze, imaju svi svoju porodicu, obaveze i tako. A za ovaj dan današnji kada se obeležava seoska slava i hramovna, šta za vas znači ovo okupljanje pa, crkve? Ne znam kako da i veselo i tužno i žalosno, ali lepo. Lepo. Juče smo isto bili puno dvorište, očistili, sredili ono koliko smo mogli, pomogli Svetom Nikoli i nama svima i tako da zdravlje i napredak deci, porodici i svima nama. Lepo je. Kad se okupi narod, mnogo je tužno i veselo. Pomešano se osjećanje. Da. Ali kad razviđa ovaj narod, mnogo je teško. Dobro je selo bilo, dobar narod je bio, dobar sve, ali naiđe se ovi ratovi, ovi bogovi, pa nikako, svaki bega odavde, hvala Bogu, još imamo dosta, ostali su, ali... Trenutno ima 14 kuća,
gde žive meštani moga sela. Mahom su tu meštani starijeg doba, ima nas i srednjih godina, ima i dece. Tako da, u suštini, ne liči još na pustinju. Ovo selo, samo u Čitrnskoj opštini. Jedino srpsko? Pa jedino i Gojbulja gore, međutim, idu i Gojbulja i Banjska pomalo se iseljavu. Evo ova crkvica nas skuplja sada malo više i tako. Žalosno je što samo ima jednog od dva učenika. Imaju i učiteljicu svoju još i tu. Lepa im je škola sa ambulantom. A doklen će to biti to? Ne. Koliko je ranije bilo učenika? Bilo je 8 do 11 i tako. Ovde ja sam sam, a u ponedeljkom, utorkom i sredom idem u Gojbulju školu. A ovde si sam? Da, četvrtkom i petkom. A koji si razred uče? Treći. I bi bilo lepo da ima još deca u selu? Da. Šta bi to značilo za tebe? To bi meni značilo puno, da imam s kim da se igram. A ako ne imaš sa kim u selu? Ponekad kad dača dođe, igram se s njim i sa didom, kad može. Pokrali te, polomili Božje znamenje, kamen što pamti vojsku Lazarevu, smrskali, ali ne i topot, livadom tvojom odleže. Skrnavili, progorili, prikrivali, čupali te, pljačkali, tebe, belu, nemu i gordu, na pričest svetu što prizivaš. Hramovna slava u Vučitrnskoj Banjskoj proslavljena je i uz gusle, kazivanje stihova i kao i na svakoj svetkovini na kraju se zapeva i zaigra na zemlji na kojoj je pre više od 600 godina podignut pravoslavni hram posvećen Svetom Nikoli Čudotvorcu.